Milica Sotirović ima puno razloga za slavlje, jer pored osvajanja drugog mesta na svetskom prvenstvu i plasmana na igre u Riju, Milica i Dalma u kombinaciji sa sestrama Moldovan ispunile su olimpijsku normu i u četvercu na 500 metara. Prezadovoljna sam stvarno svakim nastupom, naročito četvercem, jer smo iz trke u trku veslale sve bolje i složnije. I žao mi je što nam je izostala medalja, jer smo stvarno bile jako blizu. Bukvalno smo tri čamca ušle gotovo u isto vrijeme, u manje od pola sekunde. Tako da zbog toga mi je žao, ali to nam samo potvrđuje da kad nastavimo saradnju u ovoj kombinaciji, da sledeće godine za godinu dana možemo dosta da napredujemo. Milica će tako u Riju učestvovati u dve discipline, što na međunarodnim takmičenjima, a pogotovo na olimpijadi, može biti mač sa dve oštrice. Ja inače nikad nisam praktikovala da veslam više disciplina, ali smatram da smo dovoljno spremni za dve discipline, pošto to podrazumeva znači, prvo kvalifikacijonu trku, pa verovatno kroz polufinalnu do finalne trke. Za prethodne dve olimpijade naši kajakaši vraćali su se bez značajnijih rezultata, ali četiri osvojene medalje na svetskom prvenstvu u Milanu nagoveštavaju da bi u Riju moglo biti drugačije. Prethodne olimpijade to je bila slična ekipa koja je dosta mlada tada bila i neiskusna i mislim da smo sad za ove četiri godine svi prilično stasali i mislim da neće biti nekih preteranih iznenađenja zato što sve je to ista konkurencija, svi se mi poznajemo i iz prvenstva u prvenstvo vraćamo se sa sve više medalja, tako da mislim da bi u Riju trebalo da bude slično. Milica Starović će, kako kaže, uzeti nekoliko slobodnih dana i vrlo brzo nastaviti trening sa tempiranjem forme za olimpijadu, odakle bi uz malo sreće mogla da se vrati sa dva odličija.